braćo, Allah dželešanuhu je počastio ovaj umet da je on najbolji umet koji se ikada pojavio. Zatim je počastio našeg poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem da je on najbolji poslanik među svim poslanicima. I izabrao je njegove sledbenike da su to najbolji ljudi koji su slijedili jednog od poslanika. A zatim je odabrao njegove prijatelje, njegove ashabe, da oni budu najbolji ljudi nakon Allahu i poslanika. Pa je Allah dželešanuhu na stotinu mjesta u Kur'anu Kerimu spomenuo prijatelje Allahu i poslanika Muhammeda alejhi salatu vesselam. I svi mi koji čitamo njihove živote, životopis ashaba, životopis tabiina, onih koji su došli nakon ashaba, dobivamo iz toga snagu da ustrajemo pored svih nedaća koje nas zadese na putu istikameta, na putu ustrajnosti radi islama. Pa je Allah dželešanuhu dao da iz toga još dok smo mladi bili izvlačimo pouke i olakšavamo sebi u svojim svakodnevnim životima kada pogledamo kroz šta su sve proživljavali ashabi i šta su sve proživljavali od svoga naroda, pa onda kada to uporedimo sa našim iskušenjima razgalimo se, imamo snage da nastavimo. Sjetimo se prvog halife Omera, Ebu Bekra radijallahu anhu, koji je cijeli svoj imetak dao na Allahov put. Sjetimo se drugog halife Omera radijallahu anhu, koji je pola imetka dao na Allahov putu i pita koliko je dao Ebu Bekra. Hoće da se natiče u hajru. Spoznali su Evlevijate, spoznali su šta im je najpreće u njihovim životima. Prioritete su poredali onako kako treba da se poredaju. Pa je Allah dželešanuhu dao ovaj rivajet prenosi Ameš preko Ibrahima, on od svoga oca, da su sjedili kod Hudejfe radijallahu anhu, pa jedan čovjek rekao, da je Allahov poslanik živ među nama. Danas, kaže, borio bi se za njega, pa makar život svoj dao. A u drugom rivajetu kaže, nosili bi ga iznad svojih ramena da ne hodali salatu selam po zemlji, svojim nogama. Tako bi ga pazili da je danas živ. Kaže, njemu Hudejfe, tako bi radio, jel? Ja znam, kaže, da, kada je bila bitka saveznika Gazvetul Ahzab, kaže, dolazi Allahov poslanik u jednoj hladnoj noći i kaže, ko će mi donijeti vijesti od Kurejšija, njemu pripada džennet. A u drugom rivajetu kaže Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem, bit će mi komšija u džennetu. Svi šute. A ko su ti svi koji šute? Tu su bili svi ashabi koje mi poznajemo i koje ne poznajemo. Allahov poslanik ponavlja i kaže, ko će mi doći sa viješću od Kurejšija, kakav je moral, šta smiraju sutra, hoće li se povući kući ili će ponovo napasti, ja mu garantujem džennet. Svi šute. Nakon trećeg puta niko se nije odazvao, pa kaže Allahov poslanik, kum ja Hudejfe, ustani Hudejfe. Pa ga je poslao Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem. I Hudejfe, vi znate ovo, poznate rivajet,
poznat događaj. Ali hoću da vam kažem koliko je bilo teško ashabima sa Allahovim poslanikom i pored toga su ustrajavali, pored toga su davali sve na Allahovome putu, da mi danas u cijeloj zemaljskoj kugli, u Švedskoj, u Bosni, na svim krajima svijeta pričamo o islamu, govorimo o Kur'anu, govorimo o sunnetu Allahov poslanika alejhi salatu vesselam, i bez imalo brige i bez imalo sumnje ubijeđeni smo da su nam oni kao ashabi i oni koji su slijedili dobro, da su nam prenijeli Allahovu knjigu i sunnet Allahov poslanika onako kako im je Allahov poslanik rekao. Pa mi danas da samo dvije rečenice budemo zaduženi da prenesemo te dvije rečenice s jednog kraja grada na drugi. Allah zna šta bi se ti rečenice desilo. Dobro znate onaj primjer gluhih telefona, pa 10 ljudi ili djece, momčića, sjedu jedan pored drugog i prvi šapne onom drugom, ovaj drugi, onaj što je šapnuo prvi, onaj 10 i skroz nešto drugo. Ali koliko su oni bili dosljedni svake riječi, svakog apostrofa Allahov poslanika alejhi salatu vesselam, da nam to prenesu danas, da mi možemo smerakom reći ove hadise kod Buharije, ove kod Muslima, ove kod Ebu Dauda, ove kod Tirmizije, tako da. Međutim, da li možemo danas pronaći ljude poput ashaba u našem vremenu? Sigurno smo se zapitali da li postoji mogućnost da neko od nas može poput ashaba dati svoj sami metak na lavom putu, ili pola metak. Ili da li od nas može neko da bude skrušen namazu kao Ebu Hanife, zmija mu pala ispred njega sa grede i kažu oni njegovi ukućani tukli dok je nisu ubili, kada je završio namaz, kažu pa što se nisi pomjerio, pa kada te nije ujela zmija, kaže ja nisam ni vidio zmiju. Iskreno, ja dok sam bio mlađi, kad sam čuo ovaj rivajet, kažem gospodar, pa je ovo istina. Sad može neko da bude toliko skrušen namazu, zmija ispred njega, tuča, vriska, znate kad ne dolada kod vas, to mi djeca vrište, žena tu udmi, motku ubi, čuje se to. Mi bi odmah, čim bi nešto se šušilo gore na plafonu, kakav namaz, kakav. Prije bi mi iskočili nek svi ostali. Da li ta skrušenost može da se vrati? Može li danas biti prisutna, ili je to samo bilo posebno za njih? Tada je njima Allah dao spustiti skrušenost, a od nas danas uzeo i... Čemu je riječ? A ja sam ubijeđen da je Allah Dželešanu pravedan. I da neće svojim robovima nešto narediti, a da oni to ne mogu ispuniti. Haše mi braje. Tako bi Allaha, to ne može se dogoditi. Allah nekome nešto naredi, a on to ne može ispuniti. Sve što nam je Allah naredio, mi to možemo da radimo. I sve što nam je zabranio, možemo da se toga radimo. U našoj prelijepoj Bosni sam dosta puta vidio ljude koji su me posjećali na ashabe. I sa svojim vjerom, i sa svojom ustrajnošću na onome što rade, čak i na skrušenosti. Pa kaže jednom ashabu, treba da osjeku nogu, kaže sačka da stane na namaz, poput anestezije, da ne osjetim bol. Drugog, stao na noćni namaz, kaže, došao neprijatelj s leđa, jedna strela u leđa ne osjeti, druga, peta, deset, dok nije pao mrtav, nije, kaže, napustio namaz. Šta je to? Ali ja sam vidio ljude u našoj Bosni i u drugim državama koji su poput ashaba u tim stvarima, ali nisu na istini. Nisu na pravom putu. Vidio sam ljude koji odlaze u kockarnice, da se kockaju. Allahom svojim očima sam gledao da cijeli svoj imetak ostavlja u kockarnicu. Ništa ne ostavlja svojoj porodici. Kao što Ebu Bekr nije ostavio ništa svojoj porodici. Pita ga Allahov poslanik, Ebu Bekr, šta si ostavio svojoj porodici? Kaže Allah i poslanika. Ovaj, ništa nije ostavio svojoj porodici. Ali na putu šeitana. Na putu zablude.
I ustrajanje na tome. Svaki dan iznova dolazi. Ne odustaje. I onda se zapitamo, pa dobro, zašto istina toliko nije jaka? Zašto je toliko zlo jako? Pa zato što zlo ima ljude koji ga pomažu. Iz dana u dan, kad bi nakon 7 dana ne bi ljudi odlazili u kockarnice, one bi se zatvorila. A koji su ti koji odlaze u kockarnice? Fukare. Siromašni ljudi. Nemaju kako treba ni da jedu ni da piju, da se obuku, ali odlazi cijeli metak daje. I mi se pitamo što je zlo prošireno. Zato što imaju ljudi koji ga pomažu. Kad bi mi pomagali dobro, kao što oni pomažu zlo, tako mi Allaha ne bi nam mogli prići. A vidio sam ljude koji su skrušeni kao Ebu Hanife i ostali ashabi i svi oni dobri prethodnici od kojih se prenosi da su bili skrušeni na namazu. Ovi nisu skrušeni na namazu. Ovi su skrušeni iznad telefona. Pa zoveš mladića, uči se i kamet, on igra igricu, ne čuje on tebe, on ne čuje ni mu jezina. Uzimaš ga za ruku ovako, vučeš ga, hajde bola namaz, uči i kamet, farz, nisi hvalio sunete, vidio sam. Ali daj makar farz hvaljaš, on tebe ne osjeti, ti ne ga mrdaš, on je skrušen. Gleda film, igra igricu, gleda neki nešto na YouTube, skrušenost, predanost. Majka ga zove sina, ajde u prodavnicu, ne čuje majku. Majka priđe rutita nakon trećeg puta što ga zove. Kaže, jel to mi je, neće da se odazoveš. Aha. Znaš što znači ovo, ha? On nije čuo prije toga. Nije je čuo, skrušen je bio. Zar mi nismo preći da budemo skrušeni na namazu? Allahumma a'izzal islamu wal muslimin. اللهم أعز الإسلام والمسلمين اللهم أعز المسلمين في مشارق الأرض ومغاربها اللهم اغفر لنا تقصيرنا اللهم اغفر لنا تقصيرنا اللهم تب علينا واغفر لنا يا أرحم الراحمين اللهم لا تعاملنا بأعمالنا اللهم عاملنا برحمتك وفضلك يا أكرم الأكرمين اللهم انصر المسلمين في مشارق الأرض ومغاربها وخاصة في أماكن التي تظلم فيها المسلمون في الليل والنهار اللهم انصر المسلمين في بورما اللهم انصرهم يا رب اللهم انصرهم يا أكرم الأكرمين يا عزيز يا جبار يا رب يا أكرم الأكرمين يا سميع يا عليم اللهم عز كلمة الإسلام في كل مكان اللهم إنا نسألك خير الدنيا والآخرة اللهم إنا نسألك حياة طيبة ما دمنا حيا اللهم أمتنا على كلمة لا إله إلا الله محمد رسول الله وأحسن خواتمنا يا أرحم الراحمين اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار واغفر لنا ذنوبنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم اللهم ألف بين قلوبنا اللهم ألف بين قلوب المؤمنين يا رب العالمين اللهم وحد صفنا ولا تجعل الغل والكره والبغض ما بيننا اللهم ذل أعداءنا وأعداء الإسلام اللهم إنا نسألك الحياة ما دام الحياة خير لنا ونسألك الموت ما كان الموت خير لنا وتقبل منا يا رب العالمين واجعلنا من أهلك وخاصتك واجعل القرآن ربيع قلوبنا ونور أبصارنا وجلاء أحزان أحزاننا وذهاب همومنا وغمومنا يا رب العالمين عباد الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون ولذكر الله أكبر وأكمل الصلاة